pozdrav svima. Pozdrav za sve posetioce Stage portala. Pa 2020. godina, što da vam kažem, svi znamo kakva je bila i kako se odigrala cela. Bar, u stvari nije baš cela, nego negdje tamo od 8. marta. Ali ja bih, kad bi mogao da vratim neke ljude koji, nažalost, nisu više među nama, pristao i da ne pevam ne znam koliko godina u narednih, samo da možemo njih da vratimo, ali nažalost to ne možemo. Eto, mislim da samo zbog toga moramo da je nekako zaboravimo i da krenemo napred i da idemo dalje, jer ja smatram da u ovoj 2021. godini moramo da skupimo snage i da krenemo krupnim koracima dalje i da samo mislimo pozitivno i da se smejemo, da se družimo, da budemo zdravi, što je najbitnije. Mislim da nam je ova 2020. dala jednu lekciju da više moramo da cenimo i nas i prijatelje i porodicu i zdravlje i život. Tako da, eto, ja vam želim svima srećnu novu 2021. godinu i što da vam kažem, budite nasmejani, budite veseli, budite zdravi, radujte se životu, radujte se svemu lepom. Volim vas puno, vaš Saša Matić, i znajte da je moja ljubav neograničena i beskrajna kad ste vi u pitanju.